Chateate aqui. Srpski kralju Milutine! Ronaldo, skoči se sa ulice, brže! Aj, daj 2 litre. Nemoj, brate, toliko, obogatit ću se. A jebi ga, treba mi do šljaki, daj. Ceo dan čeđim ovde, panduri mi otimaju robu, kuće mi smrdi na benzin, ti hoćeš 2 litra, kao da kupuješ mleko. A jebi ga, toliko imam. Viš da probaš? Ajde, zebaj. Ti dan 2 litra spališ ovaj kuće. Zadirani školskog džiberu! Kizo? Jebote, jesi to ti, čoveč? Gde si, lepi? Ti si 30 godina. Došao staru da obiđem. Pa lepo. Šta, nećem da sviraš nešto? Ma kako, bre, svi se različili. Znači, sviraš kurcu sada. Sviram kurcu, dobro si rekao, dobro ti auto je. Dobar, normalno je dobar. Ajmo na pić. Pa ne mogu, moram na posao. Gde radiš? A radim u knježari, jebi ga. Znači, lepše ti je sa kulturom. Ja te povezam. Stvarno ste zadnji klošar. Mala nije da je nema, znaš. Najslađe je piče kad mu dlaka niču. Pusti, pusti, ja plaćam njene cigarete. Mala, ja sam Kiza. Znao sam ti Čalita. Nisam znao da ima tako lijepu čerku. Fuck you very much. Jeli, ko je mala? A znaš, bre, ona mala skrobonjina, samo naglo izđikjela. Drži ovo. Imaš loš dan, a? Na lošu deceniju, kao i svi. Ja, boga mi, nemam. Ja uopšte ne znam što se žalite svi. A, zato što čitulje čitamo ko čestitke za rođendan. E, ti si počeo da pišaš uz vjetar, a? Kako je Sandra? Dobre. Znaš što, najverotnije palimo za Kanadu, ovde djavo odno šaluje. Kakva je to riba, čovječ. Zajebala se ona što se udala za tebe. To reci da sam ja rekao. Osta, ne bih i otkrivo tu veliku istinu ako do sad nije provalila. Može malo brže, a? Ajde, stopo, sve da što. Bježi, bježi napolje, bježi, lezi, bježi! Neka zajebancija, mi nekad lijepili žvake na brave, ovi danas odmah plastični eksploziv pod autom. Kakav eksploziv je, bata? Znači, sjedi. E, živ sam se ustrojen. Otkud ti je? Šta? Opet beš iz škole? Ćao, to još 9 dana do izbora, a onda žurke, razumeš? Freedom! Pa da? E, ovaj, podrži, majke, sad ću podrži. Dobar dan, izvolite. Nešto. Dobro. Mislim, težak idiot ovaj tvoj gazda. Mislim da otvori neki sport kafe, neki lokal, ja bi mu sredio i papire i zašto. Znaš, reci mu to. Važi, reći. Obavezno mu to. Reći ću mu, nije problem. Mala. Popio si korpu mrvice. Ovdje loviš piletinu, a? Ma ja. Kulturiška, šapot na uvce, nja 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 i capa takante, a? Kak je, kak je? Čekaj, sam se. 5 minuta. Ma mala, 3. put ti časti. Ej, ukrade knjigu, jebote. Dobar dan. Idi bre, sivu pičku. Ne
nemoj da mi juriš, molim te. Mogu sam mnogo da polovim bre zbog tebe. Izvinjam, zašto mi uopšte juriš? Zato što si ukrila knjigu i posle sve ja i Mrvica plaćamo. Pa, mislila sam juriš zato što ti se sviđa mi, nisam uzela knjigu, zela sam ovo. Od tvog ortaka, Krimasa. Nije mi ortak, išli smo zajedno u razred. I to ima da vratiš. Važi, vratit ću. A sloni sobe, sobe sloni. Ti si mene zaboravio. Šta sam zaboravio? Pa bombardovanje, sklonište. Ajde bre, to su svi zaboravili. Podrum, gruvali gruva, ti tamburaš i tamburaš dum dum regije na onom čudu, sećaš se? Could you be love and be love? Ja, čovječe, kako si to upamtila, ja sam sve zaboravio. Pa ja sam tvoj fan. Stvarno? Da. Gde sviraš sad? Ma ne sviram, to je samo kad zagustite. Šta ti radiš? Ja kako šta radim, treći razred gimnazije. Ja sam ona klinka s malo. Znam, znam, pa si se promenila. Na gore ili na bolje? Pa on, porasla si. A, porasla mi sisa da si romašina guranima, je li to? Znaš šta, po žvaki bi te prepoznao. Kako ti je mama? Onako, ti, jer odlaziš konačno. Pa evo već 10 godina, znaš šta, ali jednom prilikom ću sigurno dodati. E, ovaj, mogu nešto te zamolim? Kaže, fane jedini. I molim te mu ti vrati mobilni, ali da ne primete, znaš, ne bi volila da iko znaš trajamo slobodno vreme. Kapiraš? Dobro. Za fana sve. E, znala sam si super ti. Znam, izgledaš nekako ustrano. Hvala ti puno, znaš. Pa dobro, mislim sam onako lepo ustrano. Aj, čao. E, a kako se zoveš? Pa gde si ti jebote, ja pomislio ova mala trenira kung fu, pa te ubila sa kranila. Ma jok, pristavam. Sigurno neka važna knjiga, a? Ne, naročito. Ide me. E, važi, Kizu, super je što smo se sreli ponovno. Šta radiš? Izvini. Pa sto htio da me mazaješ mobilno? Izvini, glupa fora. Mogu se javiti s Andri? Javi se s Andri. Bez veze, ne znam šta radim. Zauzito. Hvala ti. Ajde. Hvala si. Ćao. Ćao, Kizo. Ko je ovde gazda Vilija? Ti. Ti, ti, ti. Aco! Aco, jesi ti? Čuješ, znaš ti išta ovim lažnim dravama za ove bombe? A? Ništa. Dobro, ajde, ćao. Izvinite što ometam vaš intimni razgovor. Mama, ako si završila, odidem. Dobro, gde si ti do sada? Mama, idem u školu i dobar sam đak. Ne, Verice, pa što si tako nakraj srca? Nataša, gledaj me u oči. Jeste ti bila danas u školi? Jesam, mama, majke. Ajmo kući sad, molim te, ajde, molim te. Idi ti, doći ću ja kasnije. Večera ti je... U rerni, znam. Da li ti treba nešto pa? Ne. Ćao, ljudi. E, nado, nado. Hoćeš da organizujemo neki seks večeras ti, a? Ti si kolima, jel? Ne mogu, ne idem u kući. Ćao. E, Nado. Šta je, le? Opet korpa mrvice. A? Ništa, kurac. E, jedno mi trolo. Ćao, maki. Ćao. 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 Marko? A? Marko? Da. Ej, ej, ej. Neverovatno, baš maštam o tebi. Lažeš, ko u braku mašta o svojoj ženi? A, zamišljao sam da nismo u braku. E, pa ti opet duvaš. E, jebi ga, bez veze. Mako! Gdje si, ljubavi? Čekaj. E, ništa, čovječe. Marko, ma, ništa. Marko, šta je bilo? Ma ništa, reklamacija na knjigu borilačkih veština, znaš, i bilo ono... Marko, šta se dogodilo? Ma, nemam pojma, neka dvojica bez veze, niti ih poznajem, niti šta, napali me bez veze i... Pa sam uzeo, eto, malo se opustim. Ja kad bi se opustila, ja bi eksplodirala, pa bi bilo daga, daga, daga. Pa prvo zbornicu, pa direktorku, pa zamenika. Znaš šta, nek te oni prime za stalno, pa onda daga, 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 razumeš? Duvaj, to, super. I vidite, pitam onaj pandur što je živo danas što su gubili. Ali imam čerku? Da, Natašu. Nataša Skrobonja. Skrobonja, da. Pa ne, danas je nešto sreo, znaš, dosta se čudno ponaša. E pa nije ni čudo, u kakvom haosu živi. Da. Dobro, Marko, što još treba da se desi da mi konačno odemo u tu Kanadu? Pa god sam i stalno šalje e-mailove, samo treba da se odluči. Evo, kupim zimsku jaknu i otišli smo. Šalim se, Marko, gledaj, prođe 24. Ako to pukne, palim. Si? Jevem ti optimistu. Pa da. Miša i Marko, ti jebe, Miša. Ej, do kurca.
Nemoj, molim te da se nerviraš, nemoj, molim te, samo minuto. Ljak se! Bez emocija, bre. Pišaj, sine, po izdanicima, opuštenzija. Pišaj da što pre odiš. Jebati! Seljačino, aj stići dole ako smeš. Pišaj, pička i matri. A, srećemo se u liftu. Samo mirno i dostojanstveno, Sandra. Mali, kitu ću ti odseći. Dođi da vidiš čikinog pitona. Da je kupatilo, da se brije. Često čujem njegov zviždok između zgrada dok vozim bicikl. Uzbudim se kad imam njegov rukopis u notesu. A svi su na njega zaboravili. Baš ih briga. Ko da nikad nije ni postoja. A ko je to mogo da uradi, zbog čega? Popadnem bez kad čujem njihove laži. Ej, u ovom usranom društvu koji je ostao normalan, taj nije normalan. Molim vas, opravite mi još samo danas. Nemoj, Nataša, koji je ovo put? Pa ne mogu više da gledam one kretene. Nije. Ajde, priši. Super ste. Ključnjevi! Izvinite, profesor. Nataša! Lutko! Uskači! Nataša, bre! Da? Licencija, kako se zove? Ti! Nataša. Nataša ih... Znamo, da me pitaš u pola noći. Bravo. Htela sam da se vratim da vidim kako ti je noga. Gde da dođeš? Kad? Pa kod tebe. Sad. Čekaj, neko mi zvoni na vrata. Ne boj se, samo otvori vrata. Ej. Ćao. Ćao. Šta ti se desilo? O. Ispao sam iz tramvaja u mešalicu za beton, znaš, zemlje obnove izgradnje, pa... Jo, ja sam kriva, jel to ne ortak? Ma jok, bre, hajde upade. Izvini za nered. Ti bežiš iz škole, a? Stvarno nisi normalno. Nisam, ali to je normalno, s obzirom na okolnosti. Tako mi je malo pre rekla tvoja Sandra. Šta, bila si sa Sandrom? Aha, Sandra ti je super, znaš. Pola dečaka iz moje škole se loži na njeg. Dižim se kad ona prolazi. E, super, blago, deci. Ajde, idi tamo, sad ću ja. E, ti ko ovaj? Letiš u mestu. Nikako da odletiš. E, a što ne nosiš burmu? Alergija. Hvala ti se, licno. Irkiza primetio kad si vraćao telefon? Primetio je. Ali ti nisam cikario, nemoj da brineš. A ako ispadne slučajno da sam ja kriva što su te olešili, jel nećeš da me mrziš? Tebe da mrzim? Nema šanse. Sigurno. 100%, bre. Bejsbol palicama da mi izudaraju, bubrega da mi odvale. Stvarno, da pucaju na mene. Iz pištolja, kalašnjikova. Heklerom da me izrešetaju, razumeš? Majka da ne može da me prepozna. I na kraju, da me overe. Pa tebe ne mogu da mrzim. Ne seri, bre. Stvarno serim je. Halo, Jenny. Desila se užasna stvar. Naletala sam na jednog idiota.
Mnogo mi se dopada. A znam ga iz komšiluka. Ma ne, ne, super je. Ne znam što da radim. Samo mi je što trebalo, onako sam u govnima. Evo! Stižem! I zbog tebe ja da najedem, a? Šta? Sve, dobro si ti prošao, znaš. Imam samo jedan dan da raštijem stranje koje si mi napravio. Kako stranje? Kako stranje, jel? To što si poslao poruku s mog mobilnog, mom prijatelju, baš u trenutku dok si telefonirao svojoj ženi. By the way, gdje je Sandrica? Nije još došla. Nije još došla, odlično, pričaj. Ne znam šta da pričam, Kizo, ne znam ni ko je čovjek, uopšte ni kakva poruka je. Nego si onako okrenuo deset dugmića. Ma nema šanse, Kizo, čovječe, ja ne znam da upotrebljam mobilni uopšte. I znači, ovdje trune Sandrica. Pa da, ovo je babin stan. Babin stan. Vidi, imate fino drveće. Ljubika. Imate drvo života. Nemamo, imamo fikusi. Fikusi ima. Nemoj ti meni šta da zameriš. Nema šta, Kizo, kulo. Samo ja ovo moram rašiti do kraja, inače sam mrtav čovjek. Važi. Razumiješ to? Razum. Aj, čao. Milutine, ajde dve litre na Veresiju. Šta sam ja, majka Tereza Petrov? Pa kakav si ti, srpski kralj, kad se štecaš za dva litra benzina? Ajde, veli. Kako kaže Kiza, najslađe je piče dok je Fridrik niče. He, moj prijatelj. Nataša, ne možemo da porazgovaramo? Ko ti je ovaj? A Maksa, otporaš. To mi je jedini drug. Znaš šta, bio mi je Kiza i prilično nervozan i mogla mi malo mi objasniš neke stvari. Što se ne javiš? Nije moj. Čiji je? Pokupila usput. Ima još 4 komada. Ti nisi normalna, stvarno. Ti znaš da mi je tato ubijen? Bio je pando. Među godinu dana se prave blesave. A ja znam da sve što mi njegove kolege pričaju je gola laž. Sad se ja svetim. Imam njegov notes ovde. Idem redom, pa kog zakačim. Čekate metak. Nemoj to da radiš, brej. Nemoj to da radiš, brej. Slušaj, moraš da prestaneš sa tim. Znaš, neko može da ne jebe. Znaš uopšte šta radiš? Jebem sve u glavu. Pa mene prvo. Zove mi Vladan. Šefe, pokopsili smo ove studente otporaše sa Filozofskog i sa Akademije dramskih umetnosti. Što da radimo? Ne zanima. A viš da gledam utakmicu. Reći to sam. Izvoli, šefe. Vladana Jace, probaj da mi pronađeš 215-500 mobil. Važi. Možeš tako, taj kog se zvala možda nije ništa kriv. Mako je čist, misliće da je greška, ako nosi nekog na duši, barem živi u strahu. A ja živim u strahu, još si mi namestila Kizu. Eto, sad me mrziš. Ne mrzim. Mrziš. Ne mrzim. Mrziš me, vidim da me mrziš. A dobro, možda malo, znaš, ljudski je. Kad sam bila u bedaku, sedala sam ispod kuhinskog stola.
A sad, kad mi je baš grozno, dođem ovde, liči na veliki sto. Štiti te. Za što bih voljela najviše? Šta? Da se svi oni iz Čaletovog notice, svi kriminalci, svi panduri, skotovi da se ovde pomlate, pobiju i zgrizu na ovom poljančetu. To je gomili govana crko bi onaj ko mi ubio Čaleta. Pa dobro ti je to ideja ovako teoretski. A šta treba prosto da čekam i da idem u školu kao da je sve normalno? Pa dobro, svi čekamo. Pa ja ne mogu tako. A to je zato što si mlada i luda, inače moraš. Što hoćeš ti od mene? Šta me juriš? Šta se petljaš? Što me progoniš? Hoću da ti pomognem. Ma sažaljavaj babu svoju pička ti materina, ne mene. Žao mi i babe. Jenny. Jenny, sve sam zasao. Sve. Je li onaj kreten iz knjižare? A jeste. Mene bre samo idioti zanimaju. Mislila sam da mu se sviđa. Jurio me, bili smo sami, ništa. Derbe. Da li je to moguće? Lopta neće u koš. Ali ne brini, srce prvi put je najteže. Otrla sam ga u pičku materi. E, neka si vala. Ali dušo, draga, nemoj da brineš. On je kuvan i pečen i to reš. Dobio je batine zbog tebe. E još te juri. Da nije Sado mazo, joj, glubice, ti su najgori. Ma, idiot, bre. A žena mu je tako super. Da nije lesbos? Ma ne, ona je streg. Alo, ima li koga? Otvorite, policija. Smokvice moja, žena je uvijek problem. I već ta tajna. A mrzim ga, bre. Ko onda mi govori šta da radim, šta smijem, a šta ne smijem? Mala, pobedit ćemo, to ti obećava tvoja Jenny. Samo da završim ovu masažu, ti popi kafu, posto ću ti gledat u šolju. Evo ti ključ. Jenny, obožavam te. Nema frke, zadužio me tvoj stari. Jo, jel mogu jednom da okrenem, da me želja mine? Da sjebem onog pandura Vladana što me zajebavo? Ako padnu i oni režim, postajem muško, vjeruj mi. Ima da pustim kitu u promet. Alo? Vladane, dobit ćeš ono što si cijelog života tražio. Kako šta? Pa kitu u dupe, pederu. Ćao. Ćao. Gde si, Ronaldo? Mare, daj 100 kinte da ti kažem tanje. Ne, 100 kinte. Aj, ja čast, ti za ti kara žen. O, evo nam ga, Markić. A baš se sjećamo naših školskih zgoda i nezgoda. Jel da? Baš nešto da mi kažeš? Ali imaš ti meni nešto kažeš? E, nemojte zbog mene, molim vas. Nego ja sam malo premotavao film, znaš, onog dana kad si se vratio u knjižaru, nisi donio knjigu sa sobom. Nemam pojma, Kizo, nisam je ni stigao. Znači, nije ukrala knjigu. Ne znam o čemu govoriš, čoveče, sreli smo se posle 100 godina, odvezao si me na posao, još sam posle dobio batine. I ostaje mi ženu na miru. Vidi ti, Marka, posto zajeban ti. Izvini, Sandra, izvini. Sve si mi rekao. Ajde, čao. Ćao. E, hvala za drvo života. Nema problema. Sam ću ja. Ćao, Kizo. S mesta javljam goci da šalje papire. Sad je ili, ili. Ovde se više ništa neće promeniti, ni izborima, ni bilo kako. A ja planiram i dete u životu, a ne tebi da bude mama. Kako dete, Sandra, bre? Odakle nam lova? Čime ćemo da ga ranimo, bre? Hajde, ima vremena, mladi smo. Mladi. Hrist je umro sa 33 godine. A dotle čuda učinio. Hajde, razapni me. Da. Šta se ovde dešava? U redu je to. Čuješ, ako hoćeš neku ekstra kintu, mogu da ti sedim ove studente da ih tučeš, odlično lovo. Ovo je veliki blam za malo para. Hoće onaj billboard da čuvaš, je, 100 demona, ozbiljno. Radije ću tebi, ja donosim cigare. Biljana nije tu. Sad će, samo što nije. Onda idem ja. Čekaj, pa nemoj da žuriš. Što si tako divlja? Pa nije lepo kao da smrdi. Pa parfum ti baš puno i ne pomaže. Čekaj, pa ti znaš da ja dobro mislim i tebi i tvoje mame, a?
Ja ne bi mrava zgazio, pa meni možeš sve da kažeš, ja mogu da ti budem prijatelj. Ti ne bre čoveč. Vidiš što si tako divlja, što si divlja? Majka ti je u drugom fazonu. Evo za tebe jedna Klara Šuman. Pogledaj kako je lepa. Plava. Plava, samo ćuti i gledaj. Ajde, uspite. Prko, živo. Ile, li ima neki problem, Ile? Kizo, brate, ne, nema nikakvih problema. Mala je mami kurka. Ne. Evo ti pipsko da mi rišeš. Ajde, mama. Posla cica na kolica, a? I? Što si poslala poruku s mog mobila? Hoćeš iskreno, da te koknu. A nemoj da me zajeba. E pa zamalo. Pa mislim, nije ništa lično, nemoj da se ljutiš. A mislim, ako je samo da me ubiju, što bi se ljutio? A ti si samo jedan od skotova, bre. Uopšte mi nisi važan kao Ćaletove kolege, na primjer. Mala, dosta sranja. Samo zato što sam te poštovao Ćaleta, nisam nikom rekao za glupu igru što ste mi ti i Marko namjestili. Marko nema veze, bre, to je moja stvar, njega sam samo iskoristila. Braniš Markića, a? Zakačila si se za nosu? E pa treba će ti mnogo zajebaniji frajer od njega, znaš, da te spasi, jel ti jasno? Pa ko te jebe, bre, i što se vi svi folirate svako bi da mi glumi Ćaleta, do ovde ste mi više. A ja stvarno ne znam što da ti radim, da li da te jebem ili da te ubijem? E, malo sutra. Znači, nećeš da me ubiješ? Za 2000 maraka, što ti? Nisam jako lovčina. Nego zajebi ti tu igricu, Mara. Sad mi reci sve šta znaš, kog si zvala, kad si zvala, možda ti još ima pomoć, znaš. Drugi neće biti ovako široki ko ja. Ajde, reci. Znači, tako, a? Ajde sad, mrč napolje. Mrč napolje, kad ti kažem. Mrš, pička ti materina, napolje da te ubijemo ovdje, pizda ti materina. I prisaberi se malo, znaš, da ne bude prekasno. Get up, stand up, don't give up the fight. Ej, Maki, vidi, ja sam se spremio za protest. Ej, dobro ti, Maja. Dobro, dede, popušim. Evo te, stalno pokušavam s ribama, onu foru iz Scarface-a. Koji? A, kako? I? Pa glupe su ribe ovde, evo ti. Stala kiša. Jeli mrvice, guru moj, šta ti meni savjetuš? Šta? Da. Evo te. Sam da ti u pravu, Maki, ako možeš, pali mi. Znaš onu priču sa žabama, kad hoćeš da skuvaš žabu, pa je staviš u vrelu vodu, ona će odmah da iskoči, ali ako je staviš u hladnu, pa je postepeno zagrevaš, on ima živa da se skuva, brat. Kapiraš? Pa šta? Bio ti onaj ortak danas, ponovo, znaš, još ti nije bio u nekom pisi fazone, a i respektivo se za onu klinkicu. Mare, bato, zaboravi je i paljba. U stvari ne znam, ja, pitao si mi šta pravo mislim, znaš. Pravo si. Završi ti taj, idem ja da strolam još jedan. Gde više, jebate. E, radim u knjižari, brat. Ustaše, bre, mamu, im jebem. Dobro je, dobro su, ga? Dobro se vraciš da ti... Opet ću ga ja, kolim. Ajmo, idemo, idemo. Kubičke, jebem im. Ne čujem te ništa, krči ovo, javi se kasnije. Šefe. Slušaj ti, Božidare, tražite neki automehaničar u vezi Kizinog džipa. Stvarno? Ne budala jedna, zalećeš se na Kizu, ti. Pa što ga pustim sad na tebe, te rastrgnem ko psa. Više ni jedan potez da nisi povukao bez mog znanja, jel jasno? Šta hoćeš?
Hteo sam da vam kažem da smo pohvatali sve ove koji su imali oznake otpora ili su rasturali taj njihov materijal. Privedeno je njih 12 tura, a dvoje završilo u urgentnom centru. Mi nismo imali povređenih. Ajde, svaka vam čast. Slušaj, idi mi pre uplatite kvote za Glata Sara i Nesterić. Ja vam nisam rekao, mi smo uhvatili ovog malog što mi je poslao poruku na mobilu. De? Pa među otvarašima. Mali, slušaj, sa tvog mobilnog telefona je upućen poziv pretećeg sadržaja. Ovo nije igra i zato ti je bolje odmah sve da priznaš. To nije moj telefon, našao sam ga na ulici. Ne laži! Ne mogu da verujem. Sram te bilo, stidi se, Maksiću. Ova vaša škola je leglo otpora, gospođe. To nije moguće. On ništa nije kriv, ja sam za sve kriva. Naš psiholog sve zna, sve si mu ispričala. Ej, ča, si gotov? Došao sam po tebe. Frka, frka. E, sad ti nama sve lepo ispriči. Ona je psiholog, on je ništa. Ti? Dobro, ajde, sve po redu. Učenica Nataša Skrovanja pati od adolescenske kleptomanije uzrokovane reakcijom na emotivni gubitak. Učenik Srđan Maksić je odličan đak sa emotivnom naklonošću prema Nataši koju želi da zaštiti. To je moje mišljenje. Tvoje mišljenje? Pa ko tebe šta pita? Hoćeš sad oca da ti privedemo pa da se setiš šta je bilo s tim mobilnim telefonom, a? To bih i volala najviše od svega na svetu. Majmune, kreatenski, da možda će ti jebe mater, pička, ti ej, ljudi. Materino, celađista! Ej, Božo, smiri ovu malu! Nataša, po boku. Božo! Nataša! Ej, ljudi, bre, ej! Nataša, Nataša! Dolazi ovamo. Šta je, Keo, boli te glava? Da, malo. Posvađala sam se s Ilijom. Kaže da se smucaš okolo sa onim Krimosom, Kizom. Sramota. Ko mi kaže? Tvoja mama nije tako divlja. Znaš da što dođi, opusti se. Nemoj da izmišljaš. I dosta mi je te tvoje histerije nevaspitane. Šta ti je krivo što nisam sasvim propala? Ili možda treba da crknem? Mislim da budeš srećna što sam našla još jednu šansu u životu. Što sam možda našla čoveka koji neće misliti samo na sebe. Ti nisi normalna. Tvoj otac je završio onako kako je završio zato što je sam tako hteo. Znao je on s kim tikve sadi. A na nas dve nije nikad ni pomislio. Baš ga briga sa nas dve. I šta sad ja treba da ga žalim? Šta ti je to na licu? Ti to moj tata napravio. Ako ti misliš da je tvoj otac imao lakšu ruku, varaš se. Tebe je mazio, je mene lešio i ubijao. Nije istina, lažeš. Zapamtila si samo što je lepo u životu. A ja za tebe nikad nisam ni postojala. E pa da znaš, od sada ja imam svoj život, samo svoj. I nemoj ništa da mi pričaš, što nisi pričala sa osim kad je bilo vreme. Tražit će me Murija, ti bi me sigurno cinkala. Nije mi ja pravo na svoj život, ali tako? Pići! Vlado, Čiči! Vlazi italijanskom do sada. Pički i materije sam, eto gdje sam. Normalno dolazim na futbol. Kupujte jagnje, odraćemo vas večeras, ajde. I mislim na tehnika, linkovi, predajnici, svi ti kurci i palci. Sve smo mi to njima lepo oteli, pa ako gospoda hoće svoje vesti, morat će se uvati iz uši pa da igraju. Da. Kao kad prstom začepiš rupu, ono cure na sve strane. Šefe, šefe, rekli ste mi da vam se lično javim u vezi onog mobilnog. Proverili smo u školi. Nataša Skrobonja, kćerka pokojnog komandira. To što je na čerka? Da.
Izvolite mantil. Mama, 100 puta sam ti rekao. Prve sarme ove godine, pa moraš nešto da pojedeš lepo, toplo, kašikom. Pa vidi na šta ličiš, hoćeš čir da dobiješ. Jel znaš ti koliko sam ja stajala za šporetom zbog tih sarme? Ništa. Ako nećeš da nosiš te sarme, ja ću da ih bacim u Božju materču. Opa. Pa treba da te ubijem na kućnom pragu? Aco. Ma ne tebe, mamu moju, mamu. Nego reci ti meni, jel bio Božo? Ma nije Boža, bre. Jel Božo ili nije Božo? Pa kad ti ja kažem da nije, onda nije, ajde. Jebote, džip, šta kukaš za onim kršem, uzet ću ti ja novi. Ti pronašao meni ono? Pa slušaj, čoveče, nisam imao vremena, jurio sam šofešajbnu. E pa ja sam pronašao. Ćerka Toši iz Krobonje. Pa ona je klinka, čoveče, klinka je. Klinka, ne klinka, ima se pronađe do ujutru i da se to odmah zaustavi. Hoću da ti to lično uradiš. Dobro, ajde, dobro, dobro. Suni malo vode kad podgrevaš sarmu. Sine. Ćao, mama. Ne znam gde je. Već se policija raspitivala. A bolje da kažeš meni nego njima. A zašto bih tebi verovala, Zorane? Što bi njima vjerovala? Svečano označio početak rada obnovljenih postrojenja u rafineriji nafte u Pančevu i početak prerade sirove nafte posle surove agresije NATO-a na našu zemlju. Budući da je do sada puštena u rad obnovljena rafinerija nafte u Pančevu. Ko je? Stand between the man, you lonely people, we would... Brisala sam od kuće. I sa Hevom sam se posvađala. Ja sam joj kriva što me rodila s 20 godina. Onaj manijak jurniša uništava je. Naskače na mene, ko da mi na majici piše jebi me. A Keva mi ne veruje. Marko, Nataša. Izvinjavam se zbog ugriza. A, nema veze, navikao sam ja da me grizu i udaraju. Šta si stao ko manja, kajde, izvlači se. Izvite. Izvinite što sam banula ovako. Ništa. Hoćeš neki sok? Pivo. Marko! 3 piva! Žao mi i za Maksu, svima sam napravila sranje. Ja sam za sve kriva. Nisi ti kriva. Stiže pivce? Vi ste baš super, majke. I ne moraš da nam persiraš. Nismo mi toliko maturi, jel tako, Marko? Nismo maturi, ali nismo ni normalni, tako, Nataša? Ko ovde da ostane normalan? Živeli! Živeli! Marko i ja planiramo da odemo odavde. Sestra mi živi u Kanadi i stalno nam šalje e-mailove, pa ne znam, ha? Ne znam, vidjet ćemo. A vi ćete da pobegnete, a ja? E, znam, ajde da me usvojite. Ima neko staklo ovde, izvinite. Vi ste skroz cool, to je bilo super. Si mi ti Keva ili starija Šveca, a? Majka, sestra, drugarica, sve je okej. Da, ja sam mlađi brat debil. Devojke, idem po pivo, nema ništa. Izvinite ako sam ja. Ne, sve je okej. Pa moram ja da krenem pre nego što vam navučem opet neko sranje na vrat. Čekaj, tek si došla, sedi. Pusti, devojčicu sigurno ima bolji provod. Momci, brza kola, ludo vreme, luda generacija. Nije to, ali moram da idem, stvarno. Budi bez brige, sve će biti u redu. I svrati kad god hoćeš. I hoću da znaš. Ne znam zašto ovo radiš, ali pogrešno, totalno. Izvini, znam. Nemoj da se ljutiš, molim te. Sorry. Please, stop, please. Hoćeš da me vodiš odavde? Hoću. Gde?
Bilo gde. Ako vam trebaju kurtoni, jeftino, tu sam. Marko, pusti devojku da udahne. Ordiniraš po liftovima, a? Ali više si ne sakrivaš, a? Šta uradi, Kizobra? Šta uradi? Gde parkiraš auto, imaš parking? Ko ovo zove? Ej, Kulave. Pa hvala. Jel mi sad vjeruješ, a? Slušaj, Nataša, svi te traži, vrijeme ti isteklo. Bolje da kažeš svoj meni nego Muri. Nataša, moramo da se vidimo, vjeruj. Nisi normalna majke mi. Naravno da nisam. Ćao, šećeru. Nije smešno, bre. Ma nije smešno. Ne. Šta kažeš, a? Budiš se, a čekate ženska, a burek i jogurt. Dete, burek i ovo, što mi nisi rekla ranije, jebate? Cijela vraka su pobeđere, lopta je ušla u koš. Šta sa žena tvog života, ako nisi primetio. Slušaj, Nataša. Nema ništa, Nataša, slušaj, ti mene slušaj. Sve sam isplanirala, sve sam organizovala, sve sprem. To je samo da me voliš, budeš šmeker i da uživaš. Imaš budućnost po sistemu ključa ruke. Pa zašto baš ja? Pa tako, duži, ti si taj. Izgledaš kao neko ko može da me voli najviše. Nukle paš se ovo sranje, ne pripadaš ovde. Mirišaš na nešto drugo. Znaš te, ja sam jedan običan tip iz Beograda, ali ne ovog, nego pre 10 godina. A ti si samo očajan. Znaš. A i ja sam. Nisam da te pravi. A jesi, jesi pravi. Žena to zna, bro. Koja je žena, bre? Koliko imaš godina, bre? 17, a? Ma ajde, šta si imala od života, samo u haos i bezumlje. Pa zato i hoću da odemo, da pobegnemo. Pasoš. Formulare za italijansku vizu. Tamo znam čoveka na vratima. Dobijemo Schengen i možemo bilo gde u Evropu. Možemo za početak u Italiju ili Grčku. Imam šeme za letnji posao. U, super, da beremo naranđe, jel? Pune su C vitamina. A šta kažeš, naranđe, ja i odlazak, život na primjer. Nije to baš tako jednostavno. E, baš jeste. Samo ako želiš, zato nemoj da steraš nego reci, sam i spreman da pališ sam. Znate što, to je nemoguće. Skote. Ne mogu da ostajem ženu da bi išao s tobom da berem naranđe, jebote. Crkni svinjo, sebična i strojevoj rupi, ti tvoja usrana žena, bre, vi ste svi stoka, svi ste isti. Smoke tonight, Mr. Gully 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 Man. Too much ganja smoke tonight.
Open up! This is the police! Right, man. No beer for you, man. Mr. Kali, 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 man. No beer for you, man. Slušaj ti, nije lijepo da meni ne otvara, znaš? Gdje je Nataša? Ne znam, krhko je znanje. Nemoj da ti bude krhko i tijelo, za njeno dobro ti govori. Pa si bre, ti da brineš za njeno dobro. Mala je pobjegla od kuće, niko ne zna gdje je, samo ja mogu da je nađem, reci mi gdje je. Ja sam zasro, ja ću i da je pronađem. Reci gdje je. I znaš da sam ja emotivac, i zato je pokrivan, je ti to jasno? Malo je mogu samo ja pomoć, ti ne možeš, jel ti jasno i to? Ali mene voli. Tebe voli, jel? Da. Šta vidi na tebi? Ogromnu nosekanju vidi, no, sad. Na meni je sve ogromno, znaš? Ogromno, ali imaš muda, nemaš muda. Čuješ, ja sam zatreso drpce i ja čekam da meni padne u naručje. Ako ne padne meni u naručje, paše na beton i razbit će, jel ti to jasno? Evo ti za vrata, evo ti telefon, javi se ako nešto znaš. Imaš što da dodaš? Jebi ga zasrsa, popravit ću vrat. Popravit ćeš vrat. I time je sve sređeno. Nije, moram da je pronađem. Nije sve sređeno. E po jednom životu, Marko, ćeš morati da se odlučiš. Ili ja, ili... A ti, Sandra, jebi ga, moram da je pronađem. No, si se zaljubio? Alo, da li se čujemo? Jel si zaljubljen u maloletnicu? Jebi ga, desilo se. Desilo se. Desilo se. Polazi. Nisi normalno. Polazi. Jel si ovdje? Odgovori mi. Moramo racionalno kao odrasli ljudi da razgovaramo bez emocija. Jesi li ovdje? Komšiju. Dobro da si mi se obratila, uvijek mi zove za takve stvari. Smije Nataša kod dete. Ali je sad potrebna muška ruka. Otela se njih. Dobro je bilo da je pronađemo zbog nje. Mnogo je ljudi zvala i da nas vrnja. Ima neke veze sa otporom? Ma kakav otpor? Ajde, ne sekiraj se, naći ćemo. Javi čim nešto saznaš, molim te. Evo ti 100 maraka, to ti je za dug. A za ostatak da mi popraviš vrat. Ko kaže da čuda ne postoje, a? A za vrata ću da dođem sutra, ali može? Može. Gledaj da budiš kod kuće. Alo, bre, doktori, jeste završili, bre? Šta ga analizirate tu 2 dana, bre? Soće rakate, a? Soće rakate, e, razumeš srpski, bre? Soće rakate. Plaćam kad dobijem penziju. Kad ćete palite, bre? Paljba, bre. Ronaldo, ne! Mico, zapalit ću ga benzinom, majke mi! Mamu, ti jebe! Jaj... A jel njemu da pokloniš najlepše devojačko blago džubretu jednom muškom? Šta je ovo? Ja sam rekla 2 bensedina, ne 10 i ne zajedno s pivom.
Ustaj. Budi se. Ajde. Ništa to nije. Da vidiš kako su mene šamarali. Hapse me, maltretiraju. Privode. A onda naiđe tvoj stari. Jede girice. Pogleda me i kaže, na, posluži se slobodno. I da znaš, od tog dana me niko nije maltretirao. Niko me nije smio tač. I da ti kažem, ovo što te čupam iz govana, to je samo zbog tvog starog. Jenny njega neće da zaboravi. Diši, jebote. Ajmo, kupatila. Ti. Bože, kakve sisica tako mesečna. Šta bih ja dala da imam upala take? Niko nije savršen. Kizo, razmišljao sam. Vidimo se u knjižari. Ej, Stevo, evo ga Mrvica. Ko? Mrvica. De, bre? Evo ga. Ćao, brate. De si, Che Guevara, nešto si mi se ugojio. A, pa sad ne nada pazim. Ja da? Vidi, fin ste. Vidite kako brutalno nasilje nekada dovodi do brutalne nežnosti. Ma živo će čudo. Jeste gledali Scarface? E, Nato, pogledamo. E, ljudi, radim novu video igricu. Svarno? Da, Srbija Pandemonium. Hardcore je, sadomazo, krv, nasilje. Razumeš sve što se inače dešava? Otmice, atentati, demonstracije. Ima pandura? Pandura sve manje i na kraju ih nema i to je to. Jebate. Ljudi, ovi će opet da nas tukuje. Niko ne smije da vas bije. Niko. Ovo su moji momci. Slušaj, ajde vidimo gde je ta šta voli tebe. E, ajde, pusti Ljubomoru, brinem za nju. I treba da brineš. Ima jedan čovjek što hoće da govori s tobom. O njoj. Daj mi telefon, hoću da zvrcam Daču. Daču? Menđušara? Jo, vidi srce. Ako ti nedostaje nježnost, toplina, neko ko će da te voli, da te tvoja Jenny nauči. Džemper od Angore, to ti je najbolji. Poklanjam ti ovaj da te voli. E, odlučila sam da se osjećam dobro. Jasno. Izinata onom kretenu i svima. Gde je telefon? Izinata. I want to break free. I want to break free from the... Kako tebe su stvari pravo ime? Dženana. Ne, stvarno. Jezdimir Vasiljević, jebi ga po nekom četničkom vojvodi. Daj mi telefon, Jezdimire. Jebo te, Draža. Ćao, kume. O, gde si, Kizo, legendo? Čuj, da si sjebao nogu na futbal. Ma, batalio sam sport, nek se nosi u pizdu materu. Prešao sam na ove preparate za muštavlje. Nego slušaj šta bi se desilo po neki dan. Uzmem ovaj neki američki preparat, što izbacuje masti za organizma. Ono, kao možda ješ koliko hoćeš, ćemo sve više. Sedi, bre. I vidi, kume. Userem se u snu. Ma, ide, peč. Ali, ozbiljno se userem. Probudim se u govnima do guša. Ješi, i sve smrdi na taj preparat, majku i Milan Loposku, sreću i pokažstvo. Šta je, sviđate se pravica, a? Pa mogu ti reći da je delotvorna, sve zaviš. Daj mi prst. Dođi slobom. E, vidi po razvjeru šta je misterija. Ljudi obožavaju svoje prste, imaju 10 komada. Nema logike. Još kad im sreće čovjek kaže prstu se i ne bune, valjda računaju, oslobodit će se vojnog roka, prioritet za benzin, jebilnik. Ali ovaj drugi, daj. E, tako. Tu svi padaju. I mutav progovori. A znaš zašto? Muški mozak. Izviđaš se. Aco. Marko je moj prijatelj, sve će da nam kaže. Šta si se usrao? Vidi, Markić. Nataša je meni kao čerka. E, njen pokojni otac Toša. Mi smo bili ne samo kolege, već i prijatelji. Ste imali što si? Ne. Toša je koknut profesionalno.
6 meseci istrage bez traga. Što nezanimljivije, mala je bila na licu mesta, ništa nam je rekla. Ti pričala nešto o tom? Nije. I sad je ta zajebancija s tim telefonskim pozivima. Pa je, koliko znam, bila je baš vezana za Ćaleta. To što je bio budal. Pan dobar čovjek, isti ko Klinka. Znao je mnogo stvari, a piše uz vetar. Jebi ga. Ostavio ženu i dete, nema pa zašto da ih ujede. Ali jebi ga, njemu više ne može da pomognemo. Nas zanima šta je to mala znala što mi ne znamo. I kakve su to zajebancije s tim telefonskim pretnjama? Klinačko zezanje. Koji je bre tebi kurac? Klinačko zezanje, jeli? Mala šeta gradom koka šikara bez osigurača. Si bre ti normalan čovek? Ima da li sve u pičku matru, vidi koje je vreme. Iz čao neke partije? Nisam ni ja ni žena. Pametno. E, daj, recimo za taj notes pa da idem. Šta notes? Ona ima neki notes od Ćaleta, ide po njemu redom. I besna je Klinka, ali sa pravom, mislim, i nije neki terorista. O, vidi, vidi. Šta je ovo, eks, a? A? Ma ja sam flipnula i ovako. I? Šta si smislila? Gde idemo? E, malo relaksacije, da prepadnemo na kretena. Šta misliš, a? Cool. Mislim, imamo i slične interesovanja, što je normalno. Šta je normalno? Pa to, da smo slični. Ti i ja, kapiraš? Znamo se od malih nogu. Čak smo i na istu Deda Mraza išli. Pršti, pršti, bela staza, jebu, deca Deda Mraza. E, ja si luda, mala. Trujem se da budem kod tim, iz inata. Drž se! Pa jebu te, prepostani, nisi normalno! Stani! Joj, gde si ti do sada, sunce mi ti jedan? Znaš li da je majka tvoja poludela od brige? Pa policija je privodila, a? Imala je tebe da tešiš, a? Ćao ti tu, s kim si bila? Ubiću te. Očuvala sam se za tebe, Skote, jao, ti si pravi muškarac. Ili ga životinja, jao, ne mogu se kontrolišem kad te vidim. Velice moje, kako ti je divna kostica. E, pa vidim ja da ćemo se ti, ja, Boga mi, dobro slagati, a? Pa što je vruće ovde nešto, a? Rosko, moti se, šta si se navuka, kog djao? Ne! Šta? Volim grubom. Pa grubo, evo. Sad, mudari, sad, ajde. Ajde, jače, bro, ajde, bila sam bezobraznica. Ajde, jače. Ma jače. Jeli pederu, mamu, ti jebe, moju devojčicu udaraš, a? Mnogo si se zajbo. Nemojte, deco, šta vam je, bo vi niste normalni. I nismo normalni. Ali uopšte nismo normalni. Sad ćeš tek da vidiš koliko nismo normalni. Skoro te pišta, jebaću vam kevu, bre. Moju već jebeš, sram te bila. Jesi čuo ovo, dačo? Jao! Reci mi šta hoćeš da radim s njim, ala? Pa da se igramo, malo. E, obožavam da uništam sve što vi muškarci gotovite više od mene. Lovu, kola, mobilne. Nemojte, dek. Čuvao majku. To jaja! Mala bre, pa nemoj, preterat ćeš. Obožavam da pretere. Lažo! Eto, to ti je procedura, znaš, naručiš litru viskija, baciš mobilni ključevi na sto, a smozoruša si lijepe ko muhe, ne. Eto, to ti je civilizacija, to ti je napredak. Nije ono to fazon. Ne vjerujem da će se pojaviti. Marko. Da smo 15 godina mlađi, Sandra bi uvijek pošla za mene, ne za tebe. Ti jasno? Ajde, bre, ne lupaj. Gle sad ovo. Zdravo, ja sam Kiza Bosanac. Znam. Znam da znate. Vidi, ovo je moj prijatelj, on traži svoju djevojčicu koja je tako mala, 17-18 godina, ali si sići baš kao što treba. No, jeste vidjeli? Ne. Niste, a? Ne. E,
Pa jebi ga, ništa onda. Hvala. I kad je nađeš, predat ćeš Jaci, a? Ne tražim ja ljus bogatca. A najviše voliš ovo, a? Kako se zove? Klaru Šuman, a? I Kebana. Gori vatra. Sad u nama. Gori ljubav. Puna plama. Puna plama. E, slušaj Morže, da više nisi prišao moje majci, inače će Dača s uživanjem da te šta, ubije. Pa pusti me pre da kupim odmah. Da, pre nisi normal. Ne, budalo, ne! Ne! Mamu mu jebe, što mi nisi dala da kupim? Misliš da ne mogu, a? Normalno da možeš, ti si klinci budala, znaš? Ti možeš da radiš što hoćeš, ja ne mogu, a? E pa neće moći ove noći. Mamu mu jebe, što mi moram da sipam benzin. Nemoj ovde, molim. Ti ćeš da mi kažeš. Majstore, natoči 20. Nataša, daj mi pljuke, bre. Ćao, Nataša. Ko je tebi šta rekao, a? Mamu ti jebem, hoćeš sada da te roknem, a? Daj, bre, ostavi ga, bre, pusti ga, bre, molim. Pokažem ribi kako je gotivno kad nekom prospiš mozak. Pa to ništa nije skrijem, bre. Pa baš zato. To je najslađe kad tek onako. Nemoj ako ne moraš. E, mora! Nataša, ulazi. Ništa! Samo hoću da se zezam u mom fazonu! Ko je to fora da maltretiraš, a da ne ubiješ na kraju? Ko da karaš, a ne svršiš? To je nova svetska fora, tantrički seks, da nikad ne svršiš. Tebe ništa nisam pitao! I zajebi me s tim pričama! Ja sam Balkan Boy! Nataša, tražio te Marko. Sad imam i polo da ti prospem glavu, bre! Nemoj, bre, pa znam da možeš da gubiš, evo radit ćemo dalje šta god ti kažeš, samo ga pusti! A da gubijemo zajedno, a? Da podelimo to osjećanje. Nemoj, bre, nemoj! Da vidiš dok neko umire, a? Ti, bre, ne! Prekini, bre, više, prekini, bre! E, ja bi sad izađem ako može. Ne možeš da izađeš dok te ona ne ubije. To će da joj pomogne. Biće ko nova. E, aj sad idemo na krivog stojka. Popijemo piće i ništa nije bilo. Važi? Važi, samo pusti njega. Da ga pusti? Fu, jebote, u kom si ti fazonu? Iskači, bre! Pusti je! Majku vam jebem u pičku. Jeeej! Da li smo spremni za još jednu ludu noć u ovom ludom gradu? Večeras biramo Miss Mokra Majica. Hajde, mačkice, ima li hrabri? Hajmo! Jenny, javi se, molim te. To je mi s kluba. Udo, jaje, si čuva, Miss Mokra Majica. Da. O, došla cica na kolici. Smo se dogovorili da sad ima da slušaš Daču. Slušam te. E, imam drugaricu za tebe. Samo hoćeš da me iznerviraš, a to nije dobro. Nisi me još videla kakav sam kad stvarno flipim. Ono nije ništa. Mogu sad da pobijem ovde sve. Na kraju tebe. Samo ako mi dođe. Meni je sve jedno, razumeš? Onda me samo brzo kokni, nemoj da me daviš tom klinačkom žvakom, majke. I bolje da budeš fina, mogu haos ovde da napravim. Ja sam opasan tip. Da, dok te neko ne kokne. Mene da kokne. Ja sam besmrtan. Zapamti, bolje 5 meseci života kod car, nego 50 godina ko miš. Ja sam gotivio tog Čaleta. Bio je opasan tip, ovako ko ja. Ne baljezga i budalo, balava. Gde si pošao? Pusti me, bre! Sedi tu! Ti nisi normal! Što se kurčiš ti, a? Šta se kurčiš? Mala mora da piški, jesi čuo? Da piški! Jeso! Mrazim te, bre! Ja tebe mrzim. Pa mrazim te, bre! Šta ti je ljubav? Mene si htio da upucaš pička ti materina balava. Sad ću da kažem ocu. Iako kaže da si bio s malom, muda ću sa krickalicom za nokse da ti griskam, jel ti jasno? A? Aca,
tvoj sin je sad htio da me ubije. Ne mogu da veram. Moj Danilo. Jeste, Aco, nisam mu rekao koga smije, koga ne smije. Pusti me, bre! Tvojom devetkom, Aco. Jebaću mu ja majku što ga je tako vaspitavala. Kizo, nemoj da se ljutiš, sad ću da dođem da mu jebem ja. Majku, jo! Pa ne ljutim se ja, zadržat ću je, lijepo je. Samo imaš taj svoj sjeci prst, pa ga ti odgaje. Pusti me, bre! Rekao mi je tvoj Čale da ti oladim glavu i neću ti kupit tročetanski poklon. Jebaću ti ja mater. Nataša! Šta je ovo, Kleopatra? Joj, trčala sam ko bez duše, što opali to? Ovo je Jenny, moja sestri, brati, tetki, teči, strici, trinovi, kvina. Sve što nemam u životu. Joj, teško je trčati ovim bakanđama, jebome ti. Ču negdje na piće? Ma nema nigde mjesta za nas, Joksac. Šta ti je to? Jeba nas onaj ko nas sastavi. Pa ti nas sastavi. Ljudi, imamo još 2 sata do svitanja, možemo kod mene. A gdje ste inače? Inače radim na štajgi, ali tu blizu i stanova. I poslije tog Markovog koncerta dođu neki džiberi, malo mu zaprijete, znaš. Ovaj odmah hoće da promijeni školu. Što je, nije tako? Pa dobro, možda malo je bilo tako. Ja kažem, brale, ne može tako, ako ti promijeniš školu, kako ću ja da završim razred, znaš. I kisa normalno sredi stvar, malo ih istamburam. Poslije su mi bajadere donosili, i tebe. Jes, jes. A znaš kako smo ga zvali, Sirogojn? To je zato što sam prvi bio maljav. Nije mi nosio neke džempere od svojih ovaca i donosio kajmak i sir učiteljici. Šta ti pišaš koleonsku vodu? Jesti serim, after shame. Zabrljiva majku fašističku. Mene zabudite, jeli? Sve ću da probijem, sve! Šta je Žikica Španac? Pa nije te ovo 4. juli, nervozan si, a ne može spavat. Pa ljudi, vodite ljubav, a ne rat. Hoćeš ja da te uspavam? Ne, druže, ovaj zapravo gospodine, ne sve u redu. Sve u redu, ja ću da stavim vatuž. Evo, vi vladite, veselite se, bravo. A ja ću da pazim, da slučajno ne dođe neki ludi penzioner da vas zemo. Sve u redu. To ti je život jadniji i bjedniji, to si više spreman da jedeš govna da bi ga sačuvao, ne? I, ovo je dobra stvar. Ej, vidiš sa mnom, palim. Pa, ajde, važi, evo samo da se rešimo ovog ludaka. Slušaj, mala, ja neću da se namećem, znaš, ali ispizila si neke ljude koji su kolovi, koji znaju za tvoj notes, znaš. Treba ti neko ko hoće da te zaštiti, nekom kome je stalo do tebe. Znaš, Nataša, vjerujem. Slušaj, Drkađu, ako mi još jednom povrediš Natašu, pazi, ja sam izbosna, imam tešku ruku, cijepala sam drvo od 5. godine. Oči ću ti iskopati, ili jasno? Jasno, maži se. Tako da vrisnem, da probudim moje Beograd, da razvijem zločaroliju. Ajde, vrisni. Marko, kako neko može da ubije čoveka, da ga gleda u oči i ubije? Ne znam. Ajde, poželi neku želju pre nego što svane. Poželjala sam da me stvarno voliš. Onako preterano, bez zajebavanja. Idemo, ljudi, pišat pa spavat. Šta radiš to, jebote? Delim našu zajedničku imovinu na 2 jednaka dela. Pošteno. Nemoj, Marlija, jebote. Nemoj! Nije ti sti to da mi kažeš konju jedan.
31 i po sat se nisi ni javio ni pojavio. Telefon nisi okrenuo. Zvala sam policiju, zvala urgentni, pa sam išla tamo jer su našli nekog pretučenog, pa mi tamo pozvalo, pa me pregledao lekar, kome sam sve ispričala. On fin, mlad, lep, onako, baš zgodan dečko. Pa mi kaže, jao, vi zaslužujete bolje, pipka me, štipka me. Jeste, ja zaslužujem bolje, ali ja se brinem za tebe, dok ti šta? Juriš rekorde u tucanju maloletnica. Nemoj! Da li je voliš? Ujebate. E, sad razmišljaj koliko hoćeš. De, sad je jebi. Dobro je, a? Na umeno kraj. Jenny! Jenny! Gdje si, šećeru? Je li ustala Nataša? Mislila sam da je sa tobom. Neko je trubno, ona se spremila i otišla. A? Mislila sam da je našla nešto u tebi. I ja sam to mislio. Reci, Jacu. Šta, klinac ti sve istrtlja odmah, a? Znaš, ono, ko prije djevojci, njegova djevojka. Aco, slušaj, nemoj tim tonom sa mnom govoriti ako hoćeš tvom balavcu da oprostim. Da, da. Stvar je u mojim rukama i ja ću da je regulišem na svoj način, ili jasno? Je li djevojčica s tobom? Pod mojom je kontrolom. Mala! Tražena si. Ali ne brini, sad si sa mnom. Ja donosim nesreću, znaš. I ja. Ali dva minusa daju plus. Ja moram da idem odavde, živim negde drugde, odmah. Bez ikakvog ulaganja. Meni priča. Ja da duša ne mogu baš u svaku zemlju, ali moram da brišim pod hitno. I stalo mi je do tebe, znaš. Nisam ja jer... Mogu da bijem mobil? Što je dobar, e? Neki najnoviji, a? Kvalitni je. Jedini u gradu. Znaš zašto je dobar? Za žabu. Samo jedan. Aj, nije neki bio, jebeš. Imaš još neki? Sad smo kvitni. Pukao sam 100 marona za benzin, za malo glavu nisam izgubio, znaš, to je mnogo, mnogo je. Ako hoćeš da žvalavimo o politici, okej, okay. O njoj neću više reč da čujem. Ja bih ga dok sam shvatio da mi se sviđa već iz Brisela. Neću ništa da ti kažem. Ako si pametan, znaš šta neću ništa da ti kažem. E, razumeš što hoću da ti kažem? Čovek koga volim. Ali malo kasno. Ajde, Mare, sjedi, Mare, malo. Neću ja sedim, došao sam po tebe. Po mene si došao. Jo, pa šta ti šinter? Jadan Cuko, jadna Nataša. Slušaj, sedi i ne sedi. Nataša je sa mnom i ti to prihvati kako hoćeš. Ako hoćeš, lijepo sedi, a ako nećeš, šetaj. Ja kad volim, volim totalno grozno, kretenski, bez popust. I volim te, Marko. Ali ti si trulek. Ako ize čovek i voli me. I odvešće me tamo gde ja hoću. Nataša, idemo gde hoćeš. Znaš šta, bit ću ti mekši od Truleksa, znaš, kad te ja propustim kroz šake, znaš. Ovo je moje meso sada, izravo. Vidiš kako mi znaš šta hoće. Znači, to je to, sponzoruše, jel? Inatiš se. Pa šta, hoćeš da budeš privezak ovom džiberu dok te ne potroši i proda? Samo ti da dobiješ po pički. Šta laješ kad nemaš muda? Drugog bi ubio zato. Bolje. Što si, čoveče, tako glup? Što si glup? Ja mogu da je zaštitim, da izvadim iz ove igovane. A ti šta? Da je vodiš u Grčku, da berete naranže, da idete u Italiju, da perete suđe. Da
budete govna svugdje po svijetu. Izvini, Kizu, u pravu si, idem kući. Slušaj, rekao sam ti, ali lijepo, idi i smiri se malo i ne možeš to da zamjeriš. Nemoj ni ti da zamjeriš. Neću ja da zamjeriš. Znaš šta, vidio sam malog Daču motati se oko auta. Pripazi se. Gdje si krenuo, bro, ovo je ženski? Mavs, kretenu, ostavi me, bre! Opusti me! Gadiš! Izdobre, molim se! Brši, ti u pičku, materi, ti! Brši, brši! Pusti! Ma šta pusti ga? Evoj, Kizu, nemoj, molim se, nemoj! Šta ga pusti pičkamo, materi, ali pičkamo? Mako! Mako! Ej, čas! Šta je ovo, smo u Kanadi, a? To je Kiza donio. On ti našao. Se ti sećaš šta ti se dogodilo? Volio bi da se ne sećam, a ti? Ja bih voljela da se ne sećam. Onda da se ne sećam, a važi? Izvini, Ljuboje. Raspitala sam se. Možeš da pušiš neinfektivne. Super. Joj, pazi mi glavu, bre. Ajde, mala, čekam te ovdje i pozdravi ga. Aco, ja sam. Tu sam u bolnici. Maks, tako? Iđe, otkud ti? Ukliznuo sam se na koru od banane nekoliko puta, ali neće to moći još dugo, još par dana i jebaćemo im kevu. A ja to mislim već 10 godina. Šta misliš? Zbog takvi kušci i ti karaju nas već 10 godina. Ovo ti od Nataša. Kad je bila? Kaže, ne može da te vidi. Samo mi dala, ti to dam. Rekla nešto? Te promaja, kume. Samo telefonski brojevi. Slušaj, rekao sam ti, sad imaš to i budi siguran da neće da zove okolo. Znači, niko ne stoji iza nje? Osim mene, niko. Pitam se šta li je to u njenoj glavi, majko. Kume, u njenoj glavi je samo haos, ništa drugo. Ružno bi bilo da se taj haos prospe po ulici. A to bi bilo stvarno zajebano, znaš. Ko zna šta bi to povuklo za sobom. Nego, šta će biti za ove izbore, kume? Što? Šta bi to trebalo da bude? Čuvaj se, kume. Čuvaj se ti.
Vanessa. Ćao. Bila sam u knjižari i svi su te pozdravili. Mrvica ti posla novu igricu Serbia Pandemonium. Kaže da je čist hardcore. Mogli bi da je piratizam u Kanadi. A, ima da se obogatimo. Tamo priroznjaci plaćaju da bi prošli kroz ono što mi živimo. Pratila sam ih do škole. One kravi normalno laknulo što odlazim. Laknut će i komši. Alo, seljak! Alo, gde je ono, gde je? Čestitam! Čestitam! Kako ste? Ko nov? Bićeš ti ko nov kad odem. Ajmo na glasanje. Pomozi Bože! Pomozi Bože! Da, grad mi to molim. Ne čuješ, ne mogu govoriti sad. Kurac mala! Glavu sam ti spasio, mada mi se moliš kao Bogu! Dao sam im notes da će mi tebe pizdati, materina balava! I tvoj Žale sam je kriv! Znao je šta ga čeka! Utuj to sebi u glavu! I šta te briga koga je odradio, bio je naručen i gotovo, jel ti jasno? A? Ma ja sam kreten što sam se saželio, trebao sam te odmah, ma... Dostavite! Kupi svoje brni i mrš napolje da te moje oči više ne vidim! Mrš napolje! Mrš! Ti si za drilgarnicu, majku ti ludačku! Mrš napolje! Pobede, eto. Indeks radio! Pam, pam! Predsjednički kandidat dostav, gospodin Koštunica je osvojio 55,31% biračkog tela. Radiš toliko unutra, a? To sjećaš mene? Ako si sjekla mene, sama ćeš to da počistiš, jel ti jasno? Aco, otkud ti? E, mala. Ulazi Lazarević. Znači, sam si. Šta je, nisi me očekivao? Zatekla me poruka blizu, pa se nisi spremio. E, kome. Mnogo si se ti napalio. Pa ti nisi...
Dale! Sve super, Nikos. Znaš šta, kad je pozvonio telefon, tačno sam znao da si ti. Ozbiljno, čekao sam. I znaš šta sam shvatio? Da si ti najlepša stvar koja mi se desila u ovom mom dosadnom, glupom životu. Ma neću sebe da lažem, bre, to je to. I ako hoćeš da palimo odavde, ma palimo, nije problem. Ali mislim da nećemo morati. A tako to si htjela, da te neko voli, totalno, ludački, samo tebe. Ja te tako volim. Marko, seri. Наташа. Наташа.